Odličan ti, nešto si mi ubledao, vidi. A? Šta ti rade te šveđanke, bre? Je. Te šveđanke, rada vam, pičke mu mater. Evo mi čerka. Tvojom? Luvisa, se hej. Imao sam druge, baš smo se lepo družili kad sam imao 10 godina. I on... Čekamo lift, evo te. I ja... Ušli smo u lift i lift se zaglavio. I sad mogli smo da izađemo, razumeš, ono, nekako otvorimo vrata i lift na pola stao. I ja izađem, izađe i on. I vrati se unutra da uzme džemper mosta. I lift krene. I na pola ga preseče. Eko, mama. Šta je ne bilo, bre, sam sam ovde ostao, kupičke ste mi ostavili, bre. Jebem li ono?